Početak kraja. Priča iz knjige Spontano sagorevanje. Mislio sam da se putovanje dobro završilo. Našao sam se u sobi bez prozora i bez vrata. Ne znam kako sam uopšte ušao u tako zanimljivu i prijatnu sobu. Zagledao sam se u palmu koja je izvirivala ispoda sobe. Palmica je imala i lepu drvenu ogradicu. Bila je obasjana sjajnim fluorescentnim i narandžastim svetlom. Veličanstvena palma sa kao krv crvenim listovima. Još bih i uživao u ovom prizoru, ali se neko dete koje je trčalo po sobi ustremilo na mene i počelo da me vuče za pantalone, da me štipa, grize i skida pertle sa nogu. Nisam se ljutio. Sagnuo sam se da se sredim, ali me je dete udarilo nečim teškim po glavi. Posle ovoga je pukla puška sa ormara koja je napravila rupu u zidu. Ovo je bio početak kraja.